u restoranu. Račun. Jelovnik, meni, kartica, gotovina, keš, rezervacija, piće, hrana, čaša, tanjir, viljuška, kašika, nož, konobar, naručiti. Kafa. Sa mlekom, bez mleka, sa šećerom, bez šećera. Voda. Gazirana, negazirana. Sok. Od narandže, jabuke, breskve. Čaj. Od nane, kamilice, šumskog voća, crni, zeleni. Vino. Čaša vina, flaša vina. Crno, belo, roze. Pivo. Točeno, flaširano, strano, domaće. Rakija. Od šljive, kajsije, dunje, meda. Kolač. Voćni, čokoladni. Sendvič. Sa šunkom, sa sirom, sa majonezom, sa kečapom. Palačinke. Sa nutelom, sa džemom. Fraze. Da li imate meni na engleskom? Možete li mi preporučiti nešto? Šta mi preporučujete? Šta je specijalitet kuće? Želela bih da naručim. Šta želite da popijete? Šta želite za piće? Možete li doneti još? Da li imate nešto bez glutena? Koliko košta? Koliko je? Račun molim. Da li mogu da platim karticom? Još nešto? Ništa više. Dobar dan. Da li imate rezervaciju? Ne, nemamo rezervaciju. Nema problema, ovaj sto je slobodan. Izvolite. Da li imate meni na engleskom? Ruskom? Španskom? Da, evo menija. Šta biste želeli za piće? Jednu kafu sa mlekom i gaziranu vodu. U redu. Možda nešto za jelo? Šta mi preporučujete? Naš specijalitet je piletina u belom sosu sa pomfritom. Odlična je, nećete pogrešiti. Super, može. Neka salata? Jednu šopsku salatu. Odlično. Da li vam treba još nešto? Jedno točeno pivo. Lav točeni. Naravno, još nešto? Ne, to je sve, hvala. Posle nekog vremena. Da li je sve bilo u redu? Da, hrana je bila odlična. Račun, molim. Keš, kartica? Kartica. U redu, hvala. Hvala vama, prijatno.